Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite novo izdanje Lužničke hronike. U narednim minutima govorit ćemo o aktuelnostima u opštini Babušnica. Vidjet ćemo kako je obeležen dan oslobođenja, odnosno dan opštine, ali govorit ćemo i o početku školske godine, o investicijama i projektima koji će u školama biti realizovani. Vidjet ćemo kako je završena kupališna sezona na kupališnom kompleksu i minute ćemo posvetiti i sportu, odnosno rezultatima fudbalskog kluba Lužnica u prvenstvu zone Istok u fudbalu. Prigodnim programom 6. septembra obeležen je dan opštine Babušnica. Predsednica opštine Slađana Nikolić sa saradnicima položila je venac na spomenik oslobodiocima. Program je organizovan na kupališnom kompleksu po kome je ova opština prepoznatljiva. I ove godine 6. septembra mi slavimo slobodu za koju se naš narod izborio davne 1944. godine. Mi se danas borimo da očuvamo ono što su nam preci u amanet ostavili. Naš najvažniji zadatak je da ne zaboravimo sopstvenu istoriju i da poštujemo tradiciju. Od oslobođenja do danas Babušnica je prolazila kroz različite periode. Iako ima problema mnogo, zahvaljujući predanom radu i dobroj saradnji lokalne samouprave i svih ustanova, obezbedili smo uslove za kvalitetniji život svih građana. Nije bilo uvek lako. I ne ide uvek sve kako je planirano. Ali uz podršku i međusobno razumevanje zajedno radimo na rešavanju problema. Svakodnevnim naporima nastojimo da unapredimo Babušnicu u svakom pogledu. Nikolićeva je istakla da su u Babušnici realizovani brojni infrastrukturni projekti, ali da se ulaže i u sve druge oblasti. Većina naših poslova i projekata koje smo planirali već su dali rezultate, a neki će u narednom periodu biti realizovani. Sa ponosom ističem da ove godine završavamo velike investicije. Uređen je park za decu i omladinu. Pri kraju je izvođenje radova na sanaciji i adaptaciji vodovodne mreže Ljubarađa Veliko Bonjince. Urađena je sanacija i rekonstrukcija lokalnih puteva koja je još uvek i u toku. U planu je rekonstrukcija kotalnice i uređenje hola Doma kulture kao i nabavka kinoprojektora. Unapređenje energetske efikasnosti u predškolskoj ustanovi Dečja radost. Sanacija fasadi i prozorskih otvora na objektu fiskulturne sale osnovne škole Despot Lazarević. Unapređenje rada lokalne samouprave i to uspostavljanjem besplatne savjetodavne službe za građanje i uvođenje elektronsko vođenja sednica. Putim javnih poziva podržali smo rad Udruženja građana u cilju očuvanja tradicije i kulture našeg kraja, ali i pružanje dodatnih i kvalitetnih sadržaja mladima. Sproveden je program podrške za razvoj i sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja naše opštine. Obezbeđene su namenski transferi u socijalnoj zaštiti. Nastavljena je saradnja sa nemačkom humanitarnom organizacijom HELP. Realizovan je program stručnog osposobljavanja u skladu sa akcionim planom zapošljavanja. Lokalna samouprava u Babušnici pruža podršku i organizacijama civilnog društva. U proteklom periodu lokalna vlast je pružila svu neophodnu podršku udruženjima i radi na poboljšanju položaja žena u našem društvu. Zahvaljujući podršci institucijama, posebno koordinacionom telu za rodnu ravnopravnost vlade Srbije, stvoreni su uslovi za razvoj ženskog preduzetništva i ekonomsko osnaživanje žena. Želim da se zahvalim svima koji su dali doprinos ostvarenju zajedničkog cilja da opština postane mesto boljeg, kvalitetnijeg i ugodnijeg života. Najpre bih se zahvalila građanima na ukazanom poverenju. Poverenje koje su lokalnoj vlasti ukazali građani je velika obaveza. Svesni smo da ta obaveza nije laka ni beznačajna i da je to prilika koju bismo trebali iskoristiti da promenimo živote naših građana na bolje, da budemo sredina u kojoj će naša deca želiti da odrastaju i žive. Tokom svečanosti prikazan je i film o realizovanim projektima u Babušnici. U kulturno-umetničkom delu programa nastupio je poznati niški bariton Marko Milisavljević i folklorni ansambl Doma kulture Babušnica. Na rad lokalnog parlamenta kratko se osvrnuo Dejan Lazarević, predsednik Skupštine opštine Babušnica. On je rekao i šta očekuje odbornike lokalnog parlamenta u daljem radu.
Lazarević kaže da je lokalni parlament u Babušnici, kao i ostalim opštinama i gradovima, morao najpre da uskladi svoj statut i opšte akte sa izmenama i dopunama Zakona o lokalnoj samoupravi. Mi smo održali dosta sednica u ovoj godini, imali smo mnogo posla. U prošloj godini je državni parlament usvojio novi zakon o lokalnoj samoupravi i na osnovu tog zakona mi smo morali da usaglašavamo naše podzakonske akte, prvenstveno tu mislim na statut i na poslovnik o radu Skupštine. To smo uspešno završili i nas očekuje do kraja godine odluka, još jedno usaglašavanje sa zakonom o lokalnoj samoupravi, a to je odluka u mesnim zajednicama. Mi ćemo tu imati značajnih problema zato što, nažalost, moram da kažem da od prošlog popisa koji je rađen 2011. godine, mnogo nam je ljudi otišlo iz Babušnice. To je naš veliki problem. Morat ćemo da nekako ljude vraćamo u našu sredinu, jer sada, pošto radimo na tome i pripremamo tu odluku, videli smo da smo pali ispod 10.000 stanovnika. Tako da je to prilika da se svi zapitamo i da pošaljemo poruku prema našoj državi, prema vladi Republike Srbije, da se po tom pitanju mora nešto da uradi. Tako da, eto, sklopit ćemo te dve stvari, da pošaljemo poruku gore vladi Republike Srbije, a naravno i da sa usaglašavanjem završimo taj set podzakonskih akata sa usaglašavanjem sa Zakonom o lokalnoj samoupravi. Srednju školu u Babušnici ove godine, osim realizacije nastavnog plana, očekuju i projekti uređenja prizemlja doma učenika i zamena stolarije na školi. Septembar nam je uvek asocijacija, naravno, i na početak školske godine. Ona je počela 2. septembra svuda, pa i naravno u školama u Babušnici. Danas smo u srednjoj školi u Babušnici i razgovarat ćemo sa direktorom škole Igorom Rakićem. Direktore, recite nam, da li je sve počelo po planu, koliko ste odeljenja i upisali, koliko učenika? Pa ovako, prvo da pozdravim sve gledalce televizije Pirot. Mogu da kažem da je školska godina počela uobičajeno, kao što ste rekli, 2. septembra. U našoj školi trenutno ima 11 odeljenja. Mi smo sada mešovita škola od prošle godine, tako da upisujemo odeljenja opšteg tipa gimnazije, smer mašinski tehničar motornih vozila, 4. stepen, i mešovito odeljenje 3. stepena, 15 bravara i 15 automehaničara. Kad je u pitanju upis u prvi razred, mogu da se pohvalim da je u odnosu na ranijih godina sada nešto bolji upis. Ukupno imamo upisano 73 učenika u prvom razredu, ali pošto je septembar mesec kada učenici menjuju često škole, tako da evo već danas smo dobili informacije da ćemo dobiti dva učenika. Juče su se dva učenika ispisala iz naše škole, tako da otprilike očekujemo da u toku septembra meseca se situacija sredi i da već od oktobra tačno znamo koliko imamo učenika. Kad je u pitanju ukupan broj fizičkih prisutnih učenika je 224. Imamo tu nekoliko učenika koji rade po IOP-u, oni se računaju drugačije, tako da u tim nekim beleškama koje pišemo mi ih vodimo za 3 učenika, ali kad je u pitanju fizički broj, to je 224. Ono što bih vas svakako pitala, sledeće pitanje je naravno vezano za kadar, s obzirom da se ovog, na početku svake godine, s obzirom na broj učenika, pojavljaju pitanje tehnološkog viška. Vi kažete da ste upisali dosta učenika, da li to znači da nemate tehnološkog viška? Kad su pitanju tehnološki viškovi, u našoj školi trenutno smo imali samo jedan tehnološki višak i to sa 10%. U pitanju je profesorka ruskog jezika, koja takođe radi i u gimnaziji u Dimitrovgradu. Koliko ja imam informacije, ona je taj problem rešila sa školom u Dimitrovgradu, tako da tih problema nismo imali. Imali smo drugačije probleme, a to je da smo prosto imali dosta slobodnih časova, pošto zbog zabrane zapošljavanja koja traje već 6-7 godina, imamo dosta radnika koji rade na određeno vreme, tako da smo mi zbrinuli 3 tehnološka viška iz osnovne škole u Babušnici, i za sada je situacija takva, nadalje ćemo vidjeti.
Znači, eto, kao što smo konstatovali, školska godina je počela onako kako treba. Ono što nas dalje interesuje jeste razvoj u svakom smislu. Koji su to planovi i projekti koji vas očekuju ove godine? Pa ovako, mi smo već u realizaciji dva projekta koji se tiču naše škole, a tiču se pre svega doma učenika. Pošto smo mi škola u svakom pogledu specifična, od prošle godine smo to mešovita škola i kao gimnazija i kao srednja stručna škola, a imamo takođe i dom učenika. Tako da prosto sve što postoji u srednjem obrazovanju mi to imamo. Tako da je malo komplikovanije nego kod drugih škola u svakom pogledu, ali se mi prosto borimo sa tim. Kada sam već pomenuo ta dva projekta, to su projekti koji su počeli da se realizuju ovih dana. Kao što sam i rekao, tiče se doma učenika. U pitanju je adaptacija prizemnog dela zgrade doma, gde ćemo dobiti još dve sobe, kuhinju sa trpezarijom, uvešćemo grejanje u tom prizemnom delu, promena PVC stolarije i još nekih sitnih radova. Drugi projekat je zamena stolarije, to je zamena vrata na ulazu doma učenike. Bila su stara neka vrata metalna, sada će to biti PVC stolarija. I eto, te neke radove očekujemo do otprilike do 20. septembra da budu završeni, kada ćemo eto moći da radimo nesmetano. Mi smo učenike u domu upisali, malo sada postoji ta neka reorganizacija kad su u pitanju ti radovi, ali eto, do 20. ćemo rešiti sve te probleme i nastaviti nesmetano sa radom. Kad je u pitanju drugi projekat, koji je još značajniji, još obimniji, u pitanju je adaptacija same škole, matične ovde. To je projekat koji finansira Kancelarija za javna ulaganja i po mojim procenama vrednost radova je preko 100 miliona dinara, što dosta toga govori koliko će to biti ozbiljan projekat. Ja sam i ranije već govorio za medije, ali se eto malo odužio taj projekat, jer već 8 meseci su vršene razne dorade projekta i izmene, tako da smo evo baš juče zvanično dobili informaciju da je sve završeno i da se sad očekuju dalje procedura oko raspisivanja tendera, kasnije izbor izvođača, rokovi koji tu teku i po nekim prvim proračunima da će to nekad krajem novembra ili decembra sve te stvari biti gotove i da počne se raditi. Znači, taj projekat oko škole finansira Kancelarija za javne ulaganja, a onaj prvi deo oko doma učenika, koja je tu vrednost radova i ko finansira te radove? U vezi toga, vrednost radova za prvi projekat adaptacije prizemnog dela zgrade je negde oko 2.266.000, a drugi je oko 325.000, kad je u pitanju zamena vrata, ulaznih vrata. I za jedan i za drugi projekat je finansijer Ministarstvo prosvete. Osim toga, učešće je bilo, znači određena sredstva su bila i iz sopstvenih sredstava, kad je u pitanju adaptacija prizemnog dela doma učenike, tako da eto, neka zajednička vrednost je oko tako 2.300.000 za oba projekta i to eto, nadam se da će da biti eto, uskoro gotovo, a ovaj projekat koji se najavljuje značajniji i obimniji, bit će tu i većih problema zato što ćemo verovatno morati da organizujemo nastavu u drugoj školi, verovatno u osnovnoj školi u Babušnici, jer mi drugu alternativu nema. Direktore, nama sa ovim informacijama koje ste nam dali preostaje samo da vam poželimo uspešnu i školsku i radnu godinu. Hvala, bit će nam potrebno. Eto, bio je to Igor Rakić, direktor srednje škole u Babušnici. Čuli smo šta se to najavljuje i koji će to radovi biti u toku ove godine. Mi ćemo ih naravno pratiti i o tome vas izveštavati. U osnovnoj školi Despot Stefan Lazarević školska godina počela je po planu i u matičnoj školi i u izdvojenim odeljenjima. Osnovna škola Despot Stefan Lazarević iz Babušnice počela je školsku godinu na vreme kao i sve ostale škole. O broju učenika koji su upisani i započeli školsku godinu, o tehnološkim viškovima u ovoj školi kao i o projektima i planovima škole za ovu godinu razgovaramo sa VD direktorom Ljiljanom Stanković. Ljiljana, recite nam kako je počela školska godina, odnosno koliko ste učenika upisali u matičnoj školi i koliko u izdvojenim odeljenjima? Prvo da vam se zahvalim, znači, na poseti, drago nam
vam je što ste došli i što ste ovde sa nama. Naša škola ove godine broji 518 učenika i moram da vam kažem da je to za nekoliko učenika više nego prošle godine, što nam je izuzetno drago. Prvi razred je upisalo 69 učenika, od toga je 56 u centralnoj školi u dva matična odeljenja, a 13 je u izdvojenim odeljenjima. Inače imamo 11 izdvojenih odeljenja, nisu svi doduše upisali prvake, ali to je već problem na malom većem nivou, ne znači samo kod nas i u našoj školi. Što se tiče drugih stvari, šta je bilo interesantno ove godine, doduše ne baš tako interesantno, upisali smo samo dva odeljenja petog razreda, pa nam je stvorio problem tehnološkog viška, međutim u saradnji sa drugim školama i sa lokalnom samoupravom te tehnološke viškove smo rešili, tako da ovog trenutka nemamo nikakvih problema sa kadrovskim pitanjem i sa kadrovskim osobljem. Znači sve funkcioniše po planu. E sad što se tiče kadra koji radi sa učenicima, kako se on usavršava i kako se edukuje? Kao što znate, znači vrlo je bitno da u današnje vreme edukacija, znači kadra, jer težimo da budemo što bolji, što zbog dece, što zbog nas samih. Ove godine smo već imali jednu obuku za korišćenje digitalnih udžbenika i digitalnih sadržaja u nastavi, koja je na nivou Ministarstva prosvete i 18 nastavnika je ušlo u tu obuku, pohađalo obuku 26. i 27. avgusta. Dobit će od Ministarstva prosvete, kao što je obećano, laptop, projektor, tako da će moći te digitalne sadržaje da koriste u nastavi. Što se tiče nekih drugih planova, u planu nam je i obuka za razvijanje digitalnih kompetencija, takozvani selfie instrument, i tu smo prijavili oko 24 nastavnike i očekujemo obuku u toku ovog meseca. To su lepe vesti i informacije. Recite nam što se tiče nekih projekata koje ste realizovali nedavno, koje ćete realizovati, kakva je tu situacija? Kao što vidite, znači i sami ste imali prilike da vidite da nam je škola u stvari jedno veliko, trenutno da kažem, gradilište u dvorištu škole u saradnji sa Tigar Tiresom, to je donacija Tigar Tiresa, izgrađeno je u toku avgusta meseca letnjikovac, to jest zelena učionica, kako su je nazvali naši nastavnici koji su u stvari konkurisali kod Tigar Tiresa, Zorica Petrović i Marija Stanković, nastavnice biologije sa svojim učenicima. Učenici će u zelenoj učionici provoditi dosta vremena, bit će znači prilike da bar jedan čas bilo kog predmeta znači provedu u jednom prijatnom, finom okruženju, na taj način promovišemo i zdrave stilove života. U toku avgusta meseca, sada je već pri kraju, u saradnji sa Ministarstvom prosvete imali smo i uvođenje akademske mreže, takozvane AMRES mreže, to jest projekat povezanih škola, znači uvođenje brzog interneta i video nadzora. Znači mogu da kažem da smo mi jedna od prvih škola koja je znači to u Srbiji uradila, među prvih 100, u planu su 1200, znači tako da eto to je jedan kuriozitet. I u saradnji sa lokalnom samoupravom imamo i energetsku efikasnost, to jest projekat sanacije fiskulturne sale, fasade i prozorskih stakala, i mogu vam reći znači, da smo izuzetno zadovoljni sa saradnjom sa lokalnom samoupravom. To je znači, jedan od mnogobrojnih projekata koje su oni podržali na čelu sa predsjednicom i sa njenim timom, i još jednom ovako se zahvaljujem svima, znači celoj lokalnoj samoupravi, što imaju razumevanje znači, za našu školu. Mi se vama zahvaljujemo na ovom razgovoru i želimo uspešnu i školsku i radnu godinu. Hvala i vama, dođite kad god imate potrebu, a mi ćemo, bit ćete nam dragi gosti. Hvala. Eto, čuli smo kako je školska godina počela i u osnovnoj školi Despo Stefan Lazarević u Babušnici, ali i u njenim izdvojenim odeljenjima. U Babušnici je završena još jedna kupališna sezona. Ove godine kupališni kompleks u ovoj opštini posetilo je više od 30.000 kupača. Toplo leto sa velikim brojem vrelih dana omogućilo je kupačima da redovno posećuju bazene i kupališta. Kupališni kompleks u Babušnici posetilo je više od 30.000 kupača. Direktor turističke organizacije ove opštine Milan Stamenković kaže da su zadovoljni ovogodišnjom sezonom. Veoma uspešno, dnevnih ulaza preko 21.000. Napomenuću da imamo kategorije koje ne plaćaju ulaz, trudnice i deca do 8 godina,
znači postoje kategorije koje ulaze besplatno, dobar deo mesečnih karata, preko 200 mesečnih karata, preko 100 sezonskih karata, možemo da kažemo sve u zbiru preko 30 i 35 hiljada posetioca na našem kupoličnom kompleksu, što u sezonu svrsta u jednu prosečnu sezonu, pamtimo i bolje, ali prošle godine kakva je bila katastrofalna, mi smo zadovoljni učinjenim. Turistička organizacija Babušnica u saradnji sa Kancelarijom za mlade, a uz podršku lokalne samouprave, organizuje svake godine i školicu plivanja za decu. Od 2012. turistička organizacija u saradnji sa Kancelarijom za mlade organizuje školicu plivanja za decu. Sad tu već postoji napredni kurs. Većina dečice je proplivala na tom kursu. On traje mesec dana, 12 časova i nama je drago da se ta tradicija nastavlja. Ove godine preko 160 mališana, što iz Babušnice, što iz okoline. Dečica koja dođu da provedu letnji raspust kod baka, deka, rođaka. Škola je bila potpuno besplatna kao i od prve godine, tako i sada. Tako da uz pomoć lokalne samouprave i ove godine uspešno realizujemo. Stamenković kaže da se trenutno u ovoj opštini priprema tradicionalna gastroturistička manifestacija Vurdijada, koja će biti održana 18. i 19. oktobra. Organizuje se u saradnji sa Ministarstvom turizma i uz podršku lokalne samouprave. Sredinom avgusta počelo je prvenstvo zone istok u fudbalu. Pirotski okrug ima 5 predstavnika u ovom takmičenju. Povratnik u ovaj rang takmičenja Lužnica iz Babušnice na početku sezone beleži odlične rezultate. Posle četvrtog kola fudbaleri iz Babušnice su na drugom mestu iza Balkanskog i iz Dimitrovgrada. Legendarni golgeter Radničkog Bata Mitrović u funkciji savjetnika pomaže fudbalskom klubu Lužnica u ovoj sezoni pored rada u mlađim kategorijama belih. Odličan start Lužnice u dosadašnjem toku prvenstva zone istok. Nažalost, utisak je malo pokvaren na ovom gostovanju. Kada neko čuje 5-1, pomislit će da ste doživjeli katastrofu, ali nije baš tako bilo. Pa nije. Štete što je tako, kao što ste rekli, Lužnica je ušla odlično na početku prvenstva. Gledali smo ovu ekipu iz Negotina u Beloj Palanci i onako potrebno se nadali nekom iznenađenju. Smatrali smo da imamo prilike i neku šansu da napravimo iznenađenje. Međutim, tako je bilo sve do prvog minuta utakmice, kada smo odmah bili sankcionisani jednim kaznenim udarcem. I na ovoj utakmici je, da tako kažem, kuriozitet taj da smo dobili 3 penala jer su svirena protiv nas. Tako da je bilo vrlo teško igrati u takvim okolnostima. Jedan gol smo recimo primili kada je naš igrač bio povređen i krvario, pa zbog veličine gaze nisu mu dopustili da uđe u teren za igru i mi smo u tom periodu primili taj drugi gol, tako da su mnoge stvari uticale na to da ovakav rezultat bude kao što jeste. Mislim da nije zaslužen, ali na kraju niko te ne pita kako je bilo što se tiče igre i ovoga, pogleda se rezultat i onda se na osnovu toga istekne neka slika u vezi svega toga. Dobro, to ne može da pokvari utisak. Lužnica i dalje na samom vrhu tabele, 9 bodova. Novajlijest u ovoj ligi, ja mislim da je neko ponudio pre starta prvenstva da bi svi u Babušnici prihvatili ovakav skor, 3 pobede. Lužnica igra dobro. Pa slažem se sa vama, kad ekipa iz ovog ranga takmičenja kao što je Okružna liga Pirot uđe u veći stepen takmičenja, najteže je prilagoditi se novim zahtevima takmičenja. Ostaju stare navike koje su vrlo pogubne i mislim da smo uspeli nekako da pređemo preko toga bezbolno i da se polako priviknemo na zahteve ovog takmičenja. Upravo je to i rezultat toga. Lužnica igra poprilično dobro, ima solidnu ekipu i mislim da u ovom takmičenju, znači u ovoj godini, bi trebali da sačuvamo taj status koji smo izborili i da i naredne godine učestvujemo u takmičenju ove zone. Treba reći, u poslednjih 2 susreta bez Nenada Jovanovića nedostaju tu još neki važni igrači, problem su bonusi, sve ih je manje, ne samo za Lužnicu, nego za sve klubove. Pa znate kako, evo na teritoriji našeg okruga, znači jedan Radnički, jedan klub i on više nije u situaciji da proizvodi igrače za 5 zonaša su tu u pitanju i veliki broj igrača koji je izašao iz škole Radničkog je upravo u ovim ekipama.
I štete što je tako jer je sve manje dece, sve manje interesovanja što se tiče fudbala. Neki drugi sportovi odlače decu na drugu stranu i očigledno da, znači, svi mi na tako trpimo, da tako kažem, zbog svega toga. Što se tiče babušnice, kao što ste rekli, mi smo i sada bili hendikepirani jer nam nedostaju tri jako dobra, jako ključna igrača i to su u svakom slučaju, znači, primeti na terenu. Nismo u situaciji da izvedemo najbolji tim, ali s obzirom na takmičenje uzelo maha, nadam se da to neće u nekoj drastičnijoj meri odraziti na rezultate Lužnice i da ćemo nastaviti ovakvim tempom i na ovakav način kao što smo i započeli. I samo ću za kraj da pitam, ne samo zbog Lužnice, naravno pratite već godinama, čini mi se da ipak ovo takmičenje slabije od nekadašnje zone jug, da svi predstavnici, jeste jedinstvo slabije započelo, ali da smo nekako po kvalitetu, ajde da ne kažem bolje, ali ipak u prednosti na klubove iz istočne Srbije, da ne bi trebalo da bude problema za opštenje. Pa ja se nadam da je tako. U svakom slučaju, svi naši zonaši imaju dosta kvalitetne sastave i mislim da ne bi trebalo da bude problema što se tiče opstanka u ovoj ligi. Šteta što nismo, da tako kažem, organizovani, jer bismo, ako smijem tako da kažem, a da mi se ne zameri, vodili glavnu reč u ovom rangu takmičenja. Kao što ste rekli, osim par ekipa sa istoka ove zone, svi ostali su ispod proseka naših ekipa i mislim da mi u svakoj utakmici možemo i treba da tražimo bodove. E sad, znači, neki od nas je startovao bolje nego očekivano, neko je lošije. Jedinstvo ima jako kvalitetan sastav i ja verujem da će Jedinstvo iz kola u kolo igrati sve bolje i da će naći svoju igru i da će stići do potrebnih bodova, tako da nijedan od naših klubova na kraju ove sezone ne bude u situaciji da strepi za status. Pratili ste još jedno izdanje Lužničke hronike. Naredna emisija je na našem programu u oktobru. Prijatno!